smo u utakmici malo slabiji u odbrani, mislim nije malo slabije, dosta slabije u odbrani, prvo poluvrijeme 52 poena, videli ste sami. To je iskusna ekipa sa Zlatibora iskoristila, oni su vezali momci pet poraza, ovo je, da kažeš, bilo borba za to treće mesto da osiguraju ponovo ABA 2 ligu sledeće godine. Nama je ovo bilo utakmica za opstanak, da kažem, da rešimo to pitanje opstanka. Oni su opet ušli malo jače, mi malo slabije. Drugo poluvreme, opet naše drugo lice gde smo stisli odbrani, vodili jedni drugi, igrali odlično odbranu, krenulo nas i u napadu, ali eto, malo posle, da kažem, sreće, prati hrabre ti kad hoćeš, posle ona neće da uđe. Ovaj Amerikanac, centar, rade na dve trojke, čovjek, ne znam dalje u sezoni, dao jednu trojku. To je to. Idemo dalje, očekuje nas meč protiv Kolubare, još jedna, da kažem, za nas meč lopta za opstanak. Nadam se da uđemo kao što smo ušli sad u ovoj utakmici drugo poluvreme i da dobijemo tu utakmicu, da rešimo pitanje opstanka. Hvala, Ivane. Hvala. Trener Vukotić će reći svoje utiske nakon meča. Nešto, čestitao bih ekipi Zlatibora na zaslužene pobjede. Poželeo bih sreću u nastupu sezone i pre svega u ABA balonu. Mi smo u pripremi znali da su oni verovatno mislima bili, da su mislima bili već na balonu. Pokušali smo da nam to bude neki podstrek da probamo da obezbedimo pobedu da bi rešili, da kažem, opstanak. Međutim, imamo probleme u organizaciji igre, pošto nam je Dumić COVID pozitivan. Sve je spalo na Amerikance Treja i Mladog Veljovića. Iskusna ekipa Zlatibora je to iskoristila u prvom poluvremenu. Svaku našu grešku su kažnjavali u napadu i dali 32 poena. Ne mogu da budem nezadovoljan, jer smo drugo poluvreme pokazali da možemo da igramo i sa ovakvim ekipama. Znamo da smo gore izgubili od njih 36 razlike, da smo drugo poluvreme pokazali pre svega karakter, dobru želju za pobedom i to nas je dovelo do neke jedne lopte na kraju koje nije ušla, ta Stefana Đorđevića na pola koša za Zlatibor i je izašla lopta iz koša. Verovatno sreći treba da se zasluži, nismo bili 40 minuta koncentrisani, tako da je sreća ovog puta bila na strani Zlatibora. Mi se okrećemo dalje, sad nam malo prestoji tri teška gostovanja, da kažem, do kraja lige. Trudit ćemo se da već u prvoj utakmici probamo da obezbedimo opstanak. Biće teško do kraja, nadam se da ćemo uspjeti, mislim da igrama u ovom drugom delu toj. Sa kakvim očekivanjima putujete u Lazarevac sad? Pa, mi uvek očekujemo da igramo najbolje što možemo i pobjeda. To je isto jedna iskusna ekipa koja igra godinama zajedno, ovde smo od njih isto izgubili. Nadamo se da iskoristimo, oni igraju sutra, da će biti jedan dan umorniji od nas, da probamo da na neku svežinu i na neko iskustvo koje mi sigurno imamo i posjedujemo, da probamo da pobjedimo. Borit ćemo se, kažem, do kraja. Nadam se da će to biti dovoljno za već break u Lazarevcu. Bez obzira na situaciju koje su se našli danas pred ovu utakmicu, isto tako čestitam mojoj ekipi jer je ovo stvarno velika pobjeda za nas. Zašto velika? Zato što je sledila posle niza poraza i nije nam sigurno lako prekinuti taj niz. Vrlo je teško bilo, a se nadam da smo s ovom pobjedom večeras taj niz prekinuli i da ćemo sad sa nekim pozitivnim entuzijazmom krenuti u balon gde nam treba minimalno jedna pobjeda koja bi nas odvela među prvih osam i u završnici play-offa. Tako da, to je, kažem, čestitke ekipi Kragujevca na svemu prikazanom iz razloga što ih je zadesilo, to što ih je zadesilo, a to je ono što je meni danas tokom cijelu utakmice smetalo, a to je što smo mi došli da igramo, pokušali smo da odložimo tu utakmicu njima i ljudima. 3-4 igrača su pre 2-3 dana imali simptome korone, nisu se dobro osjećali, danas su se dobro osjećali, mi nismo uspjeli da odložimo tu utakmicu, zato njima sve čestitke na tome, oni su danas izašli sa tim igračima, nije sve jedno ni njima, nije sve jedno ni nama, mi treba da idemo balon, a ne znamo, mislim, protokol nam ne dozvoljava da otkažemo utakmicu, ali ja stvarno mislim da bi možda i taj protokol, kako se menjaju saznanja o koroni, da bi onda i taj protokol trebao da se menja u skladu sa tim novim saznanjima, da se tim ljudima izađe u susret, pre svega što su imali
jednom pozitivnom i što su imali tri ili četiri igrača sa simptomima, a isto tako da se izađe susret nama i da se na prvo mjesto stavi zdravlje, pre svega njih, nas, a da se ta utakmica odigra kasnije. Tako da im sve čestitke na tom prikazanom, uz veliko poštovanje na ovo što su večeras izašli sa maltene bolesnom ekipom.